Danas, posle duže vremena, ponovo ocenjujemo vaše setupove. Dakle, vi ste slali setupove u međuvremenu, zadnji setup preview je bio jako, jako davno, tako da krićemo odmah u video. Let's go! Prvi setup za danas stiže od Vito Geist, koji je jako davno poslat, ali ga nikad nismo radili na review, tako da ćemo sada vidimo šta on to ima. Dakle, iskreno, preveliki je haos ovde okolo, vidim da ima neki PlayStation, to je četvorka, laptop, ne znam samo koja je poenta ove tastature, iskreno. Volan, respect, podloga ista ko moja, samo baš skraćena, i to jako puno. Delgado 121, to mi se sviđa što je napisao. Ali sve u svemu, jako messy. Mogao bi malo, bratiću, da središ, da odradiš neke zajebanci i to, ali sve u svemu, valjda je okej. Okay. Mislim, ako je tebi okej, okay, namo je okej. Okay. Ali neka iskrena ocena, brate, 3 od 10. 3 od 10, možda 4 od 10, da ne budemo previše grubi, ali idemo dalje. Sljedeći dolazi od Kešelj, lik više nije na ovom Discordu, izgleda da sam ga banovao, najverovatnije, pošto ja banujem ljude kad psuju i kad se ponašaju baš onako ružno. Kao što vidimo, moj kanal, što je potvrđeno da je ovaj sat april, ima neke igračkice, iskreno ovo u ovom delu izgleda jako cool i mogu slobodno da dam jednu 7 od 10. Sviđa mi se, iskreno. Lepo izgleda, ima ovde kompjuter, RGB, baš ima neki vibe, baš onako PC, mada ovo mi je nezgodno. Ja ne bi mogao da držim kompjuter nikad s ove strane, jer bi udarao rukom stalno u njega, moj kompjuter je negde tamo. A vi lupite like, subscribe, i ako želite video, pošaljite vaš setup, u prvom komentaru imate link moje Discord grupe, idemo dalje. Fića Florida ponovo šalje setup. Ne mogu da se setim njegovog prošlog setupa, šta kaže, da kažem da nije sve isto kao pre, također da naglasim da je budžet setup. Iskreno, ovo je jako lep setup, pogotovo za budžet, stvarno interesantno, jebi ga, monitori se razlikuju i sad, znaš ono, mi možemo to da gledamo ili ne, ali sve u svemu, iskreno, meni se sviđa, meni je ovo sasvim okej, lepo izgleda, tako da jedna čista 8 od 10. Bez problema. Šta bi možda uradio i nadogradio, bi stavio neki RGB iza i ostale stvari, mada ja sad to mogu da pričam, a ni ja više to nemam, imao sam pre, sve RGB lampice su crkle i sad treba da napravim potpuno nov room, što pravim već zadnjih ko zna koliko. Idemo dalje. Dolazimo do Straja 3, ja mislim smo njegov setup već ocenjivali, i jako nismo, sviđa mi se im ovaj od drveta play button, dobro, mislim ono, koliko ima, 1 milion suba. Straja Krau. Dobro, ok, setup kao setup, sasvim ono klasičan gaming setup, ništa nešto specijalno, ima tu još par slika noću itd. Ok, sviđa mi se što su kablovi svi sređeni lepo, kod mene to nije tako uopšte, zato što imam volan, ako ima volan Logitech zna koja je to muka, ali sve u svemu neka ocena 7 od 10. 7 od 10 može da prođe, zato što je čisto, sve onako sređeno, nema kablova. Respekt. Sljedeći je Toki, i on više nije na Discordu. Dakle, njegov setup okej je, nije loše. Ovdje bi, što bi rekli, stavio možda kanalica, ali ja ne mogu to da pričam jer, dobro, ovo nije ni u funkciji svakako. Ovo visi zato što još nije napravljeno, nije smišljeno kako i šta. I ne znam ni kad će da bude sređeno, iskreno, treba se kupe jedno, dva, tri produžna, pošto ima dosta stvari koje treba se srede. Ali, okej, generalna ocena 6 od 10, sviđa mi se, Logitech, naravno, respekt i menjač, tako da, veliki respekt. Sljedeći je Josip Perković, sviđa mi se monitor što ima ove, brate, baš brutalno izgleda, ima neki tablet, što je isto jako interesantno, ovdje ima neke kutije, ja kutije iskreno ne bi držao u blizini, volio bi da napravim neke police, ali nemam mesta ovdje, da držim tako te kutije, te zebancije, ali sve u svemu, ovdje ide na komotna 7 od 10. Dao biti 7 od 10. Idemo dalje, evo ga, The Speed, ako se sećate, što smo ga bili sprozivali za kontra monitor, ali to nije bilo prozivanje, to je zapravo brutalno improvizovano, tako da huge respect za lika, što se setio, što je došao na ideju da obrne ceo monitor kontra i da tako ima dva monitora, što je jako pametno i brutalno. Ove lampice što si stavio ovdje mi se iskreno ne sviđaju toliko, jer baš obada onako u oči. Tako da, generalno, ok, mogu da ti dam neku 6 od 10. Opet Toki. Toki je napravio upgrade. Ljudi, ovo je brutalno. Vidite vi šta je lik uradio. Gledajte sad sliku ovde. Stari setup i gledajte upgrade. Huge respect Toki, jako ne znam što nisi više na Discordu, ali to je tvoja stvar svakako. Tako da, ovaj sto je brutalan.
nema više onih kablova, što mi je čudno, ne znam ni gde ih je stavio. Generalno, ovo je brutalno, evo ga moj klip u pozadini. Ovo je 9 od 10, ako ne i 10 od 10, zato što je baš onako napravio si veliki improvement. Huge respect. Sljedeći je Kirom X. Dakle, on ima klasičnu ono stočić, običan setup, ništa nešto specijalno, ima kameru koja je dole, što je meni malo čudno, šta će ti dole kamera. Ima dva joysticka, jedan je Xbox, respekt, pošalji mi ako ga ne koristim, treba mi za FIFA, šalim se. Ok, sve u svemu super je, mogu da ti dam jednu 7 od 10 zato što je čisto, tako da 6 ili 7 od 10. Evo ga brat, DrkaGija, njemu smo već ocenjivali setup više puta i nikad nije poslao sliku sa mojim desktopom, ali uvek šalje istu sliku, što bi pretpostavio da je možda i njegovo, ali on ima baš dobar setup, njemu smo već ocenjivali, idemo dalje. Sljedeći je Ante Car, novi setup, serup, ok, dobro, ispravio se posle. Previše messy, iskreno, podloga mi se sviđa jer ima Juan istu podlogu, ali brate, previše stvari, ovo moraš malo da počistiš, buraz, jer je baš katastrof, ja imam ogroman haos, previše stvari, previše kablova, ali ovo je nekako too much, brate. Ne znam uopšte šta će ti tu većina nekih stvari, tako da iskreno ocena 4 od 10, brate. Idemo dalje, Colović, mali upgrade, Coloviću, ne mogu da se setim tvog starog, sviđa mi se slušalice baš, miš clean, sve ono u fullu, monitor jako loš, jako mala rezolucija, kaktus, kaktus privlači nesreću, šali se. Tako da ne znam, promenio bi monitor na tvoje mesto, neki RGB bi stavio da imaš malo veći vibe, ocena 6 od 10. Evo ga Fićo Florida, dobro, njemu smo već ocenili. Idemo do Amidže, Amidža jako clean, lep setup, Logitech slušalice, brutalan Razer tastatura, Logitech miš. Ovaj lik je baš onako napravio simple, ali brutalno, meni se ovo jako sviđa, gledajte kako to svetli, to je baš brutalno, ocena 9 od 10. Idemo dalje. Evo ga lik koji igra na laptopu, znači HSHSHS. Dakle, tastatura i miš ovde, igra na laptopu, respekt, jebi ga, neki ljudi imaju laptop, neki preferiraju PC, ja bi volio da imam jak laptop, ali kompjuter je kompjuter, ali bi baš volio laptop da mogu da odem bilo gde i da mogu da radim s njim što hoću. Realno, slažem se s tobom, super stvar. Ali ocena, iskreno moram da bude malo onako, ne znam, 6 od 10, brate, jer ono, nije, nema tu ništa sad nešto po čemu bi ja dao više. Idemo dalje, Belfegor, lik koji mi je pomogao dosta oko sve te korse, mislim da je ovo njegovo, pričali smo, mislim da je, ako je, huge respect, ali nije setup, to je samo PC, idemo dalje. Tebi smo već ocenili, idemo, Dead Diesel šalje, wow. Koliko mi se sviđa što ova dva monitora su zakrivljena i tako se spajaju, zato ja hoću isti kao moj zakrivljen da kupim još dva, da to bude bukvalno bioskop kad se sadne za sto. Ovo je prelepo. Nisi subscribe-ovan, minus, bit ćeš banovan ako to ne budeš uradio, šalim se. 10 od 10, ako može i više od 10, brate. Ovo je brutalno, koliko lepo, moram da kupim tri monitora, znači da budu ovako. Baš bi bilo brutalno. Idemo dalje, prvo grafičko moram da uzem, da se razumemo. Sljedeći je Alexa. Alex igra na TV-u, ima monitor, PC. Ok, ovo mu je baš onako, dosta je zagušeno. Baš vidim taj sto kako ide ovako, kako se uvija. Dosta nepraktično. Sto bi možda na tvoje mesto promijenio, uzeo bi neki veći da ide u jednu dužinu. Ili ako baš hoćeš na G, onda kupi dva velika, pa nekako spoj nešto i skombinuj. Ali ovo je baš nepraktično i verujem da i tebi nije baš zgodno. Ocena neka, 7 od 10, tako da Logitech mi se sviđa, jebi ga, Logitech je Logitech. I ovdje što ima kucu, što je jako slatka kuca, iskreno vadi ocenu, 8 od 10. Idemo dalje, Batareloente, Forza, Logitech, Sim Ring, što mi se sviđa. Ok, respekt, previše haos, ali ne znam da li je real, morate moju sliku da stavite, ali ocena neka, recimo 7 od 10. Idemo dalje, Strahinja Pro 1973. Brate moj, šta je ovo, brate? Brate moj, šta si ovo uradio? Miš na knjigama, više ovo je slikano 21. brate, ne, 22. ok. Miš na knjigama, evo ga moj Discord, što je validno. Na knjige držiš ovo, haos neki u ćoše neko, kako igraš igricu uopšte ovako, nije mi jasno. Brate, kupi neki sto da lepo to možeš kao čovjek da sediš na njemu,
To bi bila moja preporuka, neću da ocenjujem, neću da budem grub, jer ovo iskreno baš mi se ne sviđa. Idemo dalje, i ovaj je posljednji i po meni najžešći setup. Zašto najžešći? Zato što je ovaj sto toliko brutalan i toliko dobro leži volan na sredini da to nije realno. Ali mi ne znamo da li je ovo validno, iskreno ja mislim da nije validno, jer neke stvari ovdje koje vidim nema kod nas. Možda ima, možda ja grešim, ali ako je tvoje 10 od 10, ako nije tvoje, brate, ne znam šta bih rekao, ban. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa, ako ste uživali ostavite like, sub i share i šaljite vaše setupove kako bih ocenili još, imate Discord dole, a mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao!